Poštovani gledalci, pratite emisiju Aktualna tema. Sa nama večeras predsjednik opštine Arilje, Predrag Maslar. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Da krenemo sa temama o infrastrukturnim projektima. Vrlo važno, rekonstrukcija glavne ulice. Ljude zanima kada će početi radovi, kojom dinamikom će teći radovi i kada ćemo imati novu ulicu. Radovi će početi za nekih 10-ak dana iz prostog razloga što je nadzor koji se javio na tender prikuplja dokumentaciju i potrebno nekih par dana još da se to prikupi, da se potpiše ugovor i onda krećemo sa rekonstrukcijom kompletne ulice. Radit ćemo prvo do ulice Miloša Glišića od takozvanih trafika iz prostog razloga da zbog pada ulice, razgovarali smo sa izvođačem, on mora tako da se počne jednostavno zbog pada i odvodnjavanja, odnosno od odvoda tih atmosferskih voda. Dakle, mora da se počne od dna, tako da kažem, ako gledate od opštine. Neka i moja ideja je bila da počnemo od opštine, zato što je leto, zato što imamo više restorana i kafića s te strane, međutim, nemoguće je i zaista nam curi vreme više da čekamo da prođe i ovo leto, da počnemo sa izgradnjom, moramo početi što pre i neka za sada dinamika je da se završi od 31.12.2026. godine, dakle ove godine. Ali vidjet ćemo zaista kada počnemo sa radovima, vidjet ćemo šta nas čeka. Niko to ne može da predvidi. Niko ne može da predvidi šta se nalazi ispod sadašnjeg sloja asfalta. Ali, kažem, krećemo sa radovima i nadam se da ćemo imati razumevanje stanovništva. I to je jedna stvar i jako važna stvar za nas. A s druge strane, mi ćemo, ajde kažem uslovno rečeno, vršiti pritisak na izvođača da radovi teku što brže, što bolje, što kvalitetnije, ali da nemamo zaostatke, da nemamo jedan dan da se tu radi, pa da ih nema 2 dana na gradilištu, dakle to ne smemo nikako dozvoliti. Šta je ostalo na kraju o samom projektu ili nešto izmenjeno? Bilo je pitanje oko drvoreda, je li to ostalo načisto? Ništa nije izmenjeno, jednostavno Ministarstvo privrede nije htjelo da čuje za promjenu projekta. Bilo je negdje situacija da moramo da vratimo novac, naravno što nikom ne odgovara. Mi ćemo izmeniti ono što smo razgovarali na Skupštini, verovatno lampione i ono što čemu mi razgovaramo sa izvođačem da izmenimo ono gdje je asfaltni deo da stavimo po ploče. To je nešto što bi trebalo da možemo da uspijemo iz prostog razloga jer imamo viška sredstava. To su dodatna sredstva na ono već što? Tako, izvođač se javio na nekih 130 miliona dinara, mi smo opredelili 162 miliona, govorim bez PDV-a. Dakle, pokušat ćemo od ministarstva dobijemo dozvolu da uradimo to što je da taj deo asfaltni ne presvučemo asfaltom već kockama, da to bude možda lepše, tako, vrlo moguće. Tako da ćemo to pokušati da uradimo i da izmenimo. Sve ostalo ostaje za sada kako je po projektu. Kako će da utiče na ugostiteljske objekte? Oni će raditi, neće raditi ili je to ostaje na njima da odluče ili kako? Pa u nekom dogovoru sa izvođačima mi smo njima rekli da moraju ostavljati takve niše i ostrva da mogu ljudi da koriste. Naravno, to neće biti taj pun kapacitet, toga smo svi svesni. Ali smo svesni da će od naredne godine, kad završimo rekonstrukciju, biti mnogo bolje i nadam se da će Arilje biti posjećenije i turistički, baš zbog te ulice će biti lepa, divna i da će da bude nešto što će nama Ariljcima biti za ponos svima. Ja se iskreno nadam da će biti tako, verujem u to i zbog toga se borim da ova rekonstrukcija bude završena do kraja godine. Što se tiče drvoreda, hoće li biti ista vrsta ili nešto će biti drugačije, prilagođeno ili kako? Drugačije je nešto po projektu. Ima više vrsta stabala, više vrsta drveća, tako da sad zaista ne mogu da setim kojim je redosledom. Pokazivali smo to na Skupštini, pokazivali smo građanima. Biće otvoren pult jedan, to smo također dogovoru sa izvođačem, da pult bude otvoren, da građani mogu svakodnevno da se informišu o svemu, dakle ništa ne radimo skriveno, radimo da završimo ulicu na radost svih nas. Mislite u toku radova ili kako? Tako je, bit će odmah otvoren pult, na početku radova bit će otvoren pult. Ono što je naša obaveza, što ministarstvo također nije prihvatilo, to je da se samo poseče drvored i mi ćemo vjerojatno postići prvu polovinu ulice, drugu polovinu ne moramo sada, dakle preko leta neka stoji gore dvoredni drvored jer ćemo raditi samo taj, po nekom dogovoru sa izvođačima, taj prvi deo za vreme leta i kasnije nastavljamo gore, gornji deo, ajde da kažem, ulice. Tako da to je naša obaveza, oni nisu to htjeli da prihvate, jednostavno to je njihova odluka, mi moramo raditi onako kako je po projektu, jer su na osnovu tog projekta oni obezbedili sredstva. Dobro, što se tiče ulice Braće Mihajlović koja se nadovezuje na glavnu ulicu, šta se dokle tu stiglo se i kada počinju radovi? Što se tiče, ulice Braće Mihajlović, obezbedili smo 85 miliona dinara, to je po projektu.
dakle tolika je vrednost u cijele ulice. Sada smo u proceduri za nabavku i za sve ono što je potrebno da prođe proceduru da bi se odabrao izvođač i da bi krenuli sa radom. I ja se iskreno nadam da ćemo najveći deo radova, jedan dobar deo radova odraditi za vreme letnjeg raspusta i tako negdje gledamo da uklopimo, jer moramo da rekonstruišemo također kompletnu ulicu, dakle i podzemnu infrastrukturu tu ćemo, kao i u glavnoj ulici ćemo rekonstruisati. Kada govorimo i tu ostaje dvoredni drvored, naravno i ostaje mnogo više stabala se sada će biti nego što je u ovom trenutku po novom projektu. Ako je sada 19, bit će 56, ako sam dobro zapamtio ove cifre. Verovatno drugih, zato što... Također, drugih vrsta stabala, da, ali će biti zaista ozelenjeno koliko je god to moguće po projektu. Ono što je jako važno, bit će potporni zid kod Gavrilovca, bit će pešačka staza, odnosno trotoari. Sve to po projektu urađeno kako treba da bi, pre svega zbog bezbednosti saobraćaja. Mislim da su to dve najvažnije ulice. Ako se vi sećate, oprostite, 2022. ili 23. godine kada sam govorio da ćemo preko LEED projekta rekonstruisati braću Mihajlovića, govorili su da su to puka predizborna obećanja. Naravno da to ne može preko noći da se radi, da je tim mojih kolega koji zajedno sa mnom radio na svemu tome što je bilo potrebno. Dakle, mi nismo imali ni projekat, projektovali smo to iznova, radili sve što je bilo potrebno, obezbedili sredstva, potpisali ugovor i sada krećemo u konačnu rekonstrukciju. Mislim da negdje gledano, ja sam jako srećan i zadovoljan što ćemo rekonstruisati glavnu ulicu, ali je braće Mihajlovića potrebnija rekonstrukcija nego glavnoj ulici, ako gledamo kako izgleda ulica, u kom se stanju nalazi. Da, i do osnovne škole. Tako je, i do osnovne škole i koliko institucija ona u stvari povezuje. Dakle, i dom zdravlja i manje više prema srednjoj školi, osnovnoj školi, sudu, opštini, pa na neki način i dole do predškolske ustanove preko Gavrilovca. Dakle, jako je važna ulica. Ono što je meni zaista drago, mi ćemo rekonstruisati možda dve najvažnije ulice u ovoj godini i nadam se da ćemo to završiti, kažem, do 31. Koliko je realno, koliko je moguće, 31.12. kada kažem. Koliko je realno, koliko je moguće, vidjet ćemo. Opet zavisi u mnogom kada počnu radovi, kada vidimo šta se nalazi ispod asfalta, dakle ta podzemna infrastruktura, do čega ćemo doći, niko to ne zna jer ne postoje podzemni katastri, dakle tih podzemnih vodova. Vidjet ćemo, ali ćemo se truditi, kažem, i kao što smo razgovarali sa izvođačem za glavne ulice, tako ćemo razgovarati sa izvođačem ko dobije, naravno, braću Mihajlovića i da se to radi u nekom brzom ritmu, da kažem, što pre. Dobro, verovatno zavisi od vremenskih uslova kad se uđe u jesen, u zimu, pa i malo i zbog toga. Na prethodnoj skupštini je bilo pitanje nadzora. Zašto nadzor nije iz opštine, već se plaća dodatno? Zbog čega je to tako urađeno i da li je to bilo baš neophodno? Bilo je neophodno, verujte mi. Dakle, bilo je neophodno, odgovorno tvrdim i u stanju sam da kogod hoće neko konkretnije objašnjenje može da dođe kod mene u kancelariju. Bilo je neophodno, ne radi se samo o građevincu, radi se o hidrašu, radi se o hortikulturi, radi se o pejzažnom arhitekti. Dakle, mi to nemamo u opštini. Kada govorimo o nadzoru i okvirnom sporazumu koji je bio pitanje na skupštini, dakle, velika je laž, neistina i kako god hoćete nazovite da se radi o nadzoru za glavnu ulicu i to je strašno kada to pođe iz opštine. Kada takva jedna informacija, a pošla iz opštine, od službenika opštine, koji ne znaju dakle šta je okvirni sporazum, to je strašno, rade tu 15, 20, 25, 30 godina, šire dezinformacije po gradu. Dakle, to je nešto što je nedopustivo. I samim tim, verujte, utoliko sam srećni što sam odlučio tako, naravno sa svojim kolegama, ali je konačna odluka bila na meni, da se uradi okvirni sporazum za nadzor. Ne radi se samo o nadzoru glavne ulice. Radi se o nadzoru braće Mihajlovića, radi se o nadzoru glavne ulice, ali se radi o nadzoru postavljanje panela na osnovnu školu Jezdimir Tripković. Dakle, i to smo dobili 10 miliona dinara od Ministarstva prosvete. Dakle, i za to je potreban stručni nadzor. Radi se o nadzoru za jedinstveno upravno mesto za koje smo dobili od Ministarstva uprave lokalne samouprave 7 miliona dinara. Sve ću vam to kasnije objasniti. Samo da vam kažem zašto je potreban sve nadzor. Dakle, i nadzor se plaća po procentu. Na primjer, da ne licitiram, ali samo da zbog naših gledalaca da im objasnim. Ako je vrednost
projekta do 100 miliona dinara, nabavka za nadzor je 1%, na primjer. Dakle, 1 milion dinara. Zašto je okvirni sporazum? Pa da ne raspisujemo za svaki projekat nanovo. Gubimo vreme. Mi ćemo okvirni sporazum uraditi i za projektovanje. Odredit ćemo 10 miliona dinara. Jer je najveći problem taj što mi to nismo radili od ranije. Naravno, ja kao predsjednik opštine ne mogu sve da znam da li je to u skladu sa zakonom. Kada sam se raspitao, otišao, pitao one koji znaju, onda sam seo sa opštinskom upravom i razgovarao da tako je, treba da se radi. Iz kog razloga? Nama, recimo, traje neki konkurs mjesec dana. Za taj projekat nam treba 500.000, relativno se lako radi, lako se dobijaju dozvole, ali mi ga nemamo. Ukoliko nam je potreban, mi moramo da ga raspišemo ako nemamo okvirni sporazum. Dok mi raspišemo, odaberemo izvođača, dok se to krene sa radom, prođe nam taj konkurs. Jednostavno ćemo da imamo 10 miliona, radit ćemo ono što nam potrebno i nećemo raspisivati svakih 5 dana. Do utroška sredstava se to radi, kao i kod nadzora. Dakle, radi se do utroška sredstava. Pored toga, kažem, mi imamo još neke, očekujemo projekte koji će da prođu u Ministarstvu, recimo, turizma. Projekat vrednosti preko 35 miliona dinara zajedno sa PD-om rekonstrukcija panoramskog puta u Brekovu. Očekujemo nekih 12 miliona dinara za rekonstrukciju skupštinske sale. Dakle, to su sve projekti kojima je potreban nadzor. Ja smatram da opštinska uprava nema kadra, nažalost. Jednostavno nema. I da je za to potrebno to što smo uradili, a to je okvirni sporazum za nadzor, gdje su stavljeni, dakle, sve moguće licence, sve moguće situacije, svi mogući inženjeri i onaj ko se javi to mora da radi. Jednostavno, podvlačim, radi se o dezinformaciji koja je plasirana i od nekih ili pokušana. Ja ne mogu sad da kažem da neki opozicioni odbornici lažu. Jednostavno, možda su dobili takvu informaciju. Ali se radi o tome. Dakle, radi se pre svega o efikasnosti opštinske uprave. Efikasniji rad nam je potreban, brži, da reagujemo jednostavno, dosta se tromo radi. Dakle, raspišite za ovo, raspišite za ovo. Okvirni sporazumi su u skladu sa zakonom, što je jako važno, što naši građani treba da znaju i daju nam efikasnost, što je nama jako bitno u ovom trenutku. Postoji li neka opcija za rekonstrukciju bioskopa, jer je on jako lošem stanju i pomenuli ste Ministarstvo turizma negde? Da vam kažem, to bi trebalo pre da radi Ministarstvo kulture. Da li jeste, u lošem je stanju, ali smo uradili i krov, uradili smo i jedan deo stolarije. Ono što sada konkurišemo kod Ministarstva pravde jeste za digitalizaciju, nekih 7 miliona dinara i tu smo razgovarali i nadamo se da ćemo dobiti bar, pošto je to iz dva neka dela, po 3,5 miliona dinara ćemo dobiti bar da odradimo ove godine taj prvi deo. Ono o čemu se razmišlja u narednom periodu i što je potrebno da se razmišlja i o čemu mi iz opštine i opštinske uprave razmišljamo jeste dogradnja tog aneksa gdje bi morali da napravimo po projektu, dakle taj aneks, gdje bi morali da napravimo i mokri čvor. Dakle, to je nešto o čemu razmišljamo i zašto tražimo novac i ukoliko ne dobijemo od Ministarstva kulture ili nekog drugog ministarstva, moramo razmišljati o tome da opštinska uprava izdvoji ta sredstva jer zaista to je potrebno da se rekonstruiše i da bi to uradili kao na način na koji je potrebno da se odradi. Što se tiče održavanja putne infrastrukture koja već postoji li tu nešto što se radimo? Pa evo, mi smo u ovom trenutku počeli, vidjeli ste možda i sami, možda i ne, radi se krpljenje udarnih rupa po gradu. Dakle, u ovom trenutku su na terenu izvođači, oni opkrajaju, tako da kažem, komplet grad sa tim udarnim rupama, nažalost ima ih puno. Ali ono što je jako važno, nije samo bitan grad, jeste bitan je, ali moramo raditi jedan deo gore Bjeluše i Brekova, jedan deo severova prema školi. Zaista je ta dva putna pravca su u jako lošem stanju. Ukoliko ne bude bilo dovoljno sredstava ovom nabavkom, moramo opredeliti rebalansom još jedan deo sredstava jer je i gore jako loša situacija. Dakle, to je nešto ćemo odraditi u narednom periodu i naravno svake godine ta horizontala koja se radi i tako dalje. Sve ćemo odraditi ajde kažemo do 28. maja, do naše slave opštine Arilje.
Ono što je jako važno za nas kao Arijevce, bar ja mislim da je važno, jer sam u tom smislu i radio sa svojim kolegama kad se govori o kružnom toku kod semafora, koji je, kao što ste upoznati, skinut sa tog mjesta gdje je bio nekada, otišao u istoriju. Mi smo naravno dobijali od naših sugrađana sugestije, zahtjeve, kako god hoćete, molbe da se uradi tu kružni tok i to smo uspjeli. I on će početi da se radi za nekoliko dana. Dakle, ukoliko objedinimo rad kružnog toka, rad glavne ulice, rad ulice Braće Mihajlović, radimo na tome da, pošto smo i konkurisali kod Ministarstva privrede za vrtić, za predškolsku ustanovu, ukoliko ne dobijemo sredstva ili ne dobijemo kompletna sredstva, podićemo kredit, radimo na tome intenzivno. I rekao sam i predizbornoj kampanji, ako se sjećate, ako budemo za nešto dizali kredit, to će biti za predškolsku ustanovu i to ćemo uraditi samo zbog predškolske ustanove jer je potrebna. Preko je potrebno i za to zaista ne žalim da se opština zaduži. To je za našu decu, za naše mlade, za na kraju krajeva i bračne parove koji ne mogu da rade zato što, nažalost, nemamo dovoljno mesta. Dakle, to ćemo uraditi u narednom periodu. Sve se to očekuje. Dakle, kažem vam, ovo što je izvesno u ovom trenutku, rekonstrukcija, odnosno izgradnja kružnog toka, rekonstrukcija Braće Mihajlovića, rekonstrukcija glavne ulice, postavljanje panela na osnovnu školu Jezdimir Tripković, jedinstveno upravno mjesto, da vam samo pojasnim, radi se o jedinstvenom upravnom mjestu koje će biti, lokacija će mu biti u Stakleniku. Dakle, to su sredstva od Ministarstva uprave i to je mjesto gdje će naši sugrađani moći da podnesu više zahtjeva. Dakle, neće morati da se šetaju više za, ne znam, dečji dodatak, pa je potreban papir odavde iz centra socijalne, nebitno dakle. Dakle, na jednom mjestu se podnosi, olakšava, ono što sam vam malo pregovorio, zašto smo konkurisali, potrebna nam je efikasnost. Dakle, ne možemo naše sugrađane deliti sada, treba nam papir iz katastra, treba nam papir iz Poreske uprave, treba nam papir iz centra socijalni rad. Ne, to će biti tu. Pretpostavljam da je to nešto umreženo, pa... Tako je, umreženo sa svim institucijama, ubrzavamo proces i postupke i to je jako važno, opet kažem, za naše sugrađane. Dobili smo sredstva, ja još iskreno da budem nisam vidio rješenje, ali su mi javili da smo dobili sredstva za to, za jedinstveno upravno mjesto. Tako je, dakle, i to ćemo raditi. Opet vam kažem, očekujem predškolsku ustanovu, kako god. Dakle, da li će to biti sredstva Ministarstva privrede, da li će to biti kredit. Očekujem sredstva od Ministarstva turizma, izvesno ih očekujem, odnosno nekako da vam ne kažem sad da ne otkrivam sve, ali ja zaista smatram da ćemo dobiti. Ono što očekujemo Ministarstvo poljoprivrede da nastavimo i tu smo ostali dužni više putnih pravaca kada govorimo o tim seoskim putevima. Dakle, imamo da završimo još jedan deo u Severovu, imamo jedan veliki putni pravac u Bogojevićima, imamo u delu Kruščice takozvani Kovačevac, onaj ko zna Kruščicu zna i gdje je to. I to je jedan deo, dakle, 1 kilometar puta koje treba da radimo. Dakle, konkurisat ćemo sa više putnih pravaca, razgovarat ćemo sa ministrom, imamo dobar odnos sa njim, kao i sa većinom vlade Republike Srbije i pokušat ćemo da i od te strane dobijemo neka sredstva, dakle, za rekonstrukciju atarskih puteva. Postoji mogućnost ili makar indicija za rekonstrukciju puta koji ide prema plažama? Pa, da vam kažem kratko, bili ste odnosno upoznati se sa tim da je direktor Srbija voda bio kod nas pre nekoliko dana na moje insistiranje, već nekoliko dana sam insistirao da dođe, jednostavno ja kao građanin ove opštine hoću da budem upoznat da li je bezbedna brana ili nije bezbedna brana. Čuli ste šta je, da ne ponavljam njegov reč, šta je rekao. U tom trenutku je rekao da će razgovarati sa Drobnjakom i da će razgovarati sa izvršnim direktorom Poledicom, ako se sjećam dobro, da se rekonstruiše taj deo puta od Ševelja do Rzavca. To je ono što smo razgovarali sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, to je što smo razgovarali sa svim ministrima koji dođu, ministrima poljoprivrede, baš zbog toga što je vodoprivreda pod njihovim okriljem, da kažem, oni su, njihova ministarstva obuhvataju i taj resor. Dakle, razgovarali smo i sa njim, on je, čuli ste, dao neku, ajde kažem, obećanje da će o tome razgovarati sa predstavnicima Puteva Srbije i da ćemo na neki način to rešiti. Ja iskreno verujem u to, naravno da ostaje na nama da animiramo i njega, i ministarstvo, i Republiku, kao što smo radili do sad.
Dakle, ono što sam rekao na početku mog prvog mandata, namirat ću što više Republiku, to i radim. Evo, to su neki rezultati našeg rada, ovo upravo što sam rekao u posljednjih par ovih projekata. Nadam se da ćemo i to rekonstruisati. Ono što moram da kažem dalje kada govorim o putnoj infrastrukturi, i nekako sam se uvijek, primetit ćete, bazira na putnoj infrastrukturi od početka prvog mandata. Mi imamo u ovom trenutku 58 miliona dinara na ostavljeno takozvani kapitalni budžet, ovu i sljedeću godinu. Vidjet ću da kroz rebalans obezbedim još 20 miliona dinara, dakle da imamo nekih 75 do 80 miliona dinara za rekonstrukciju atarskih puteva ili nekih ulica u gradu. Imamo nekoliko putnih pravaca koji za sada bi trebalo da se urade, ali hajde da sačekamo malo i situaciju, da vidite kakva je situacija u svetu, kakva je situacija sa naftom, sa naftnim derivatima koji su potrebni za izgradnju putne infrastrukture, i vidjet ćemo kakva je situacija i odziv naših sugrađana u tom trenutku. Jednostavno situacija se menja, nije ona koja je pre par mjeseci kada smo mi razgovarali sa našim sugrađanima, ali mislim da ćemo dobar dio putne infrastrukture nastaviti da radimo kao što smo radili i ovih godina. Ono što ljude svakako zanima, da li će biti dovoljno sredstava za sanaciju energetsku efikasnost, za zamenu stolarije i za zamenu? Pa moram da vam kažem da u ovom trenutku nama su neka sredstva koja nedostaju opštini Arilje, dakle nekih do 15 miliona dinara za 2025. godinu. 15 miliona treba da da ministarstvo i nadam se da će doći do toga. Mi moramo sesti sa finansijama da vidimo koliko da li možemo svih 15 miliona, dakle to bi onda bilo za 150 domaćinstava prilike, 160. Dakle, ako mi odvojimo 15 miliona dinara, 15 miliona trebalo bi da odvoji i ministarstvo i da svi oni koji su podnijeli ove godine da im obezbedimo sredstva. Da li ćemo ići na tako da radimo, dakle da ne konkurišemo narednu godinu, nego sada svi oni koji su podnijeli da im izađemo u susret pa da preskočimo jednu godinu, ali to je jedno veliko pitanje da li će ministarstvo dozvoliti da preskočimo bilo koju godinu. Znate. Tako da ćemo, kažem, sesti sa službom finansija u opštinskoj upravi, da nađemo ta sredstva. Jako je značajno i kada tu govorimo dakle o zagađenosti vazduha, jako je značajno za opštinu Arilje da nađemo ta sredstva, nisu mala. Kada govorimo o tome, ja ću iskoristiti priliku da vam kažem da smo mi ušli, i kada sam malo pre rekao u okvirnom sporazumu za projektovanje, mi smo ušli u neke razgovore za projektovanje priključenja na gasovod, dakle zgrada takozvane mlekare, kompleksa zgrada u centru grada, u ulici Vojvode Stepe, da i njih priključimo na gasovod. To je neki razgovor bio i sa predstavnicima svih gasa. Idemo ka tome, odvojit ćemo sredstva za projektovanje. Naravno da moramo imati saglasnost svih vlasnika stanova u svim zgradama. Ali ono što je do nas, dakle, opština Arilje ne odgovara za unutrašnju gasnu instalaciju. Za unutrašnju gasnu instalaciju odgovara svaki vlasnik svog stana, svog objekta. Mi ćemo pokušati da uradimo da dovedemo pred zgradu sa tom stanicom, gasnom stanicom. Ostalo je na vama, dakle, da radite ko je za to, ko nije. Ono što moram da vam kažem, kada već govorimo o tome, mi smo uradili merenja i u toplani i uspostavilo se da smo govorili istinu sve vreme, dakle, da druga strana nije govorila istinu kada govorimo o toplani. Ako vam kažem, pošto imaju dva dimnjaka, odnosno dva kotla, mi smo merili svaki ponaosob, dakle, svaki dimnjak smo merili ponaosob, odnosno merni element je bio na svakom dimnjaku. Ako vam kažem da na jednom dimnjaku, odnosno na jednom kotlu, praškaste materije su, granična vrednost je 90 tih praškastih materija, 17,3, a na drugom je 18,3. Dakle, koliko su niže od tih graničnih vrednosti. A kada govorimo o ugljen monoksidu koji je granična vrednost 500, na jednom je 285, na drugom je 350, recimo. Dakle, opet ogromna razlika je, i to govorim vam da smo to uradili, mislim, u februaru. Dakle, kad je bila puna grejna sezona i bilo maksimalni kapaciteti su bili uključeni u tom trenutku. Dakle, toplana nije izvor zagađenosti, odnosno ona emituje do dozvoljenih granica. Ono što moram da vam kažem, mi smo izvršili kontrolu i zgrada i drugih objekata i većina nije. Šta je onda u pitanju? Većina, samo da vam kažem to, većina nije emiter preko graničnih vrednosti. Posebno nam je to
zanimljivo za zgrade u mlekari koje su na ugalj. Ono što se smatra da jeste, to su individualna ložišta i ono što moramo mi uraditi u narednom periodu, zašto individualna, prvo da vam to odgovorim, zato što smo inspektori našli da se lože iverica, plastika, u nekim trenucima i tekstil. Dakle, i iverica je emiter zagađenosti, odnosno gorivo koje je nedozvoljeno, jer ima lepak. Ono što moramo raditi u narednom periodu, dakle, pred novu grejnu sezonu, organizovati edukacije, da se ne koristi plastika, da se ne koristi tekstil, da se ne koristi iverica. Dakle, ljudi, ja razumem i to da ljudi odu u firmu, uzmu ivericu jer im neko kaže uzmite to džabe, terajte samo taj otpad od iverice, ali to nije dobro. To nije dobro. Znači mora da se radi na svijesti ljudi. Pa na edukaciji. Šta nas znači očekuje ove godine? Koji su planovi za tekuću godinu? Pa ja evo do kraja godine. I ono što moram da vam kažem i uvek nekako neopravdano zaboravimo rekonstrukciju puta od Požege prema Ivanjici. Dakle, to se radi zahvaljujući vladi Republike Srbije, zahvaljujući predsjedniku Republike Srbije, uvek neopravdano to zaboravim da kažem. Dakle, rekonstruisano je od Požege do Arilja, sad se rekonstruiše od Arilja do Ivanjice. Jako značajno za sve nas, jako značajno što izlazimo na autoput. Dakle, sve je to jako značajno za Arilje, za tekstil, za privredu, za turizam, za sve, za šta god hoćete. Kakvi su tu rokovi, izvinite što vas prekinem, jer ljudi očekuju da znaju kada će moći nesmetano da idu do Ivanjice? Od potpisivanja ugovora bilo je 18 mjeseci, ako se sjećate. Ja mislim da rokovi ističu vrlo brzo. Sad, znate kako, u tim rokovima stoji, ovo vam govorim iz iskustva, nisam imao priliku da pročitam kompletan ugovor, stoji da je 18 mjeseci, na primjer, ali vremenski uslovi, viša sila i tako dalje, pomera te rokove za taj period. Sad ja ne mogu da nisam propratio tačno šta se dešavalo, mislim da je pri kraju je izvođenje, mislim da je posljednja tačka jeste u stvari kružni tok, izgradnja kružnog toka, dakle zato se i sprema izgradnja da je to pri kraju i kad se završi izgradnja kružnog toka. Negdje razgovori naši sa predstavnicima izvođača i sa Putevima Srbije bilo je da će negdje krajem marta početi sa izgradnjom, prošle godine kad smo razgovarali. Naravno, kažem vam, to je pomerano nekih mjesec i po dana, verovatno, ali se nadam da ćemo do neke letnje sezone imati rekonstruisan kompletan putni pravac. Znači, očekuje nas mnoštvo radova. Pa eto, da rezimiramo, kad govorimo o infrastrukturi, radit ćemo kružni tok, odnosno Putevi Srbije, i ono što moram da kažem, to nije bilo po projektu, kao što nije bilo po projektu ni 8 km trotoara, odnosno pešačke staze od bivšeg sada već semafora do Trešnjevice. Dakle, kolege moje i ja zajedno smo radili na tome i uspjeli to da izvojemo. Kada govorimo o tome, zašto nema rasvete na tom delu? A ono što smo dobili od Puteva Srbije kao informaciju jeste da je 2017. ili 2018. godine bila javna rasprava na kojoj se niko nije pojavljivao od zainteresovanih za rasvetu ili bilo šta drugo. Teško je sada ući u ovu, jer je pri kraju i mi smo pokušavali da uđemo u taj projekat. Nisu nam dozvolili, jedva smo uspjeli, opet da kažem, na neki način da dobijemo kružni tok, da dobijemo tu pešačku stazu, jer smo se sve vrijeme, što ne kažem da nije rasveta, pozivali na bezbednost saobraćaja, na bezbednost, slali podatke šta se dešava na semaforu, slali podatke koliko je star, koliko je nemoguće više naći delove da se on popravi, i slali na kraju krajeva podatke koliko je vrednost veća ovog novog semafora nego kružnog toka. I na kraju, kad pođete u Evropu ili bilo gde, uglavnom su prioritet kružni tokovi, naravno. Tako da vas očekuje, da rezimiram, da više ne širim, jel? Kružni tok, Braće Mihajlovića, glavna ulica, rekonstrukcija puteva po selima, nekih ulica, ne kažem manje značajnih, ali ajde kažemo manje vidljivih po gradu, kao što imat ćemo nekoliko u Pogledi, u Raškoj bari i tako dalje. Vidjet ćemo sve to na kraju. Kad govorimo o Jezdimiru Tripkoviću u osnovnoj školi, postavljanje panela. Kada govorimo, rekao sam malo pre, o opštinskoj upravi, u jedinstvenom upravnom mestu, također ćemo rešavati ove godine. Nadam se, kažem, Ministarstvo turizma da će nam odobriti, baš se nadam, od Ministarstva poljoprivrede da ćemo uspjeti da dobijemo sredstva da završimo taj put u Severovu i ono što smo planirali ove godine.
i od drugih, naravno, ministarstva. Mi imamo dosta projekata, čekamo da radimo. Kao opština ne možemo sve da odvojimo za to jer nam je potrebno mnogo novca, ali mislim da radimo dobro, mislim da se borimo, mislim da imamo značajnu podršku Vlade Republike Srbije. To vam govorim, dakle, šta smo sve dobili. Mislim, nadam se da ćemo dobiti sredstva za digitalizaciju bioskopa. Vidjet ćemo u narednom periodu, pratit ćemo sve projekte i konkurisat ćemo, naravno. Mi ćemo pratiti radove i izveštavati ljude. Hvala na razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Aktualna tema. Do sljedećeg, prijatno i svako dobro.